Zahvaljujući likovnom udruženju Vuksan, a pre svega inicijator ove ideje bio je Gajić Dušan, zajedno sa čelnicima opštine. Oni su odlučili da ulepšaju hodnik, odnosno da ulepšaju školu gde deca provode dosta vremena, i tom prilikom naši umetnici su došli i oslikali su vrtić koji je u sklopu škole, kao što oslikavaju i hodnik. Deca su oduševljena, stvarno smo im promenili ambijent u kome su živjeli, mada je naša škola uvek čista, lepa, sveže okrečeno, a posebno sada kada su njihovi motivi iz crtača, deca su oduševljena. U saradnji sa udruženjem Vuksan došli smo na ideju da oplemenimo malo te prostore i da, kažem, ulepšamo svakodnevnicu svakom detetu u vrtiću. Da li će ove akcije da se nastave i nadalje tako? Da, u svakom vrtiću, pre svega prvo ćemo u selima, posle u gradskim vrtićima, da oslikamo vrtiće i imamo ideju i Bože zdravlja da oplemenimo i malo prostore van vrtiće, znači dvorišta, da naslikamo nešto tamo na zidovima, a i da obezbedimo neke klackalice, ljuljaške i tako još neke stvari koje bi poboljšale i ulepšale život svakog deteta u vrtiću.